Danas smo se okupili ispred sedište Millennium Team da bi obavestili javnost o drugoj tužbi koju je ova kompanija pokrenula protiv inicijative Ne dajmo Beograd i mene lično. U pitanju je još jedan pokušaj zastrašivanja aktivista zbog našeg delovanja. Kao što je u prvoj tužbi bilo navedeno, druga je identična. Bave se smanjivanjem vrednosti žiga kompanije i unižavanjem ugleda kompanije zbog naših izjava u kojima smo govorili o povezanosti Millennium tima sa Srpskom naprednom strankom i raznim projektima u koji su oni uključeni. Naš odnos sa Millennium timom traje od 2015. godine kada smo bili u sukobu sa gospodinom Bošnjakom i sa gospodinom Andrijem Kesićem, koji je inače sada član gradskog veća opštine Stari grad, povodom protesta koji smo organizovali zbog isteka dozvole, privremene dozvole za izložbeni štand Sava Nova, koji je umeđu vremenu postao ekskluzivni restoran. Tada smo primali pretnje, nismo se tada kao ni sada uplašili. Taj odnos je posle nastavio kroz proteste povodom rušenja u Hercegovačkoj ulici u izbornoj noći 2016. godine. Posle toga smo nastavili da se bavimo prokazivanjem i ukazivanjem na razne koruptivne odnose i učešće ove kompanije u poslovima koje je Srpska napredna stranka obezbedila. Poslednji takav je bio ukazivanje na sporni projekat privatizacije instituta Goša, umesto kojeg Millennium Team planira izgradnju ekskluzivnog stambeno-poslovnog kompleksa, zbog čega smo dobili i prvu tužbu. Druga tužba je usledila posle gostovanja na televiziji u kojem smo govorili o ovoj tužbi. U oba slučaja reč je o iznosu od 100.000 evra, zašto nas oni tuže, uključujući sudske troškove i troškove veštačenja. Mi se tih tužbi ne plašimo, da pače, oni nam daju još više uverenja da radimo pravu stvar i uz reči podrške koje smo dobili od ljudi, u ovoj borbi ćemo zajedno izdržati.